da je Halić pisao, šta će on naći? Kako se ja sjećam, šta će on? Stop! Evo, mnogo vremena da ćemo ovo sve. Evo, upravljanje marketingom povezne To je sloba. Šta sam mu rekli? 3-1 mislio da mi znači dobro. Ciljevi marketing aktivnosti, to neka bude 3-2. Dobro? 3-2. Sam rekla 15 što traži. To je Sonja. Ne samo da ni šta je on pisao. To ima. Ovo je mladen. Marketing aktivnosti. Ili mogli biste da dodate pristup formiranja ciljeva marketing aktivnosti. Eto. Pristup formiranja ciljeva marketing. To je deslovo. Evo ga Đuka se uspavao. Hrčev najveći. Knjiga marketing. I to je ulazi još jedan. To je taj Gogi Zoki. Mitska. Čekaj što ima A vi ste upisali? Jak ti radimo? Jak ti radimo čemu? To je taj Gogi i mlađa. Svira gitaru. Nisam prosto. Ovo je Sisak. Trežo se javi ovaj prosto. Ko je upisao se javi, koga upisao naš svakog? Slobo Balabi. Mikrene. Goran se popisuje. Kako taj dečko. Nemamo ga motor. Na kući. Sad ću da dam jednu javnost. To je taj Banjević. Direktor. Bivši. Budući inspektor. Jantić. A viš ti kakva mi je soba moja tamo. Šta se Milica puni nešto? Moja je sloba sebi. Nastavljamo sa snimljanjem. To je taj Basić Nenad, igrač Košumlijskog rukometnog kluba koji je pobedio Partizan. Nekašić. Tu je i Sonja i Marina.